dragi prijatelji, imam nešto mnogo važno da vam kažem. Hoću da vam odam jednu tajnu, a to je razlog, pravi razlog mog odlaska u Pariz. Ovo je jedna specijalna misija i nikom nemojte da kažete, molim vas. Specijalna misija koju sam dobila od mojih prijatelja, od Gastusa i Zorice. Vi znate da su oni bili u Parizu više puta, ali sada zadnji put kad su bili, oni su uradili nešto što ja idem sada da snimim. Uradili su nešto što vi ne znate. Ja ću da vam kažem, ali snimit ću za vas. Oni su zavezali dva katanca ljubavi na mostu, na Seni. To su dva velika katanca. Znate, ko zaveže dva katanca na Seni u znak ljubavi? To je nešto što ostaje za ovek, verujte mi, večno. Večno, tako da uopšte više nemojte da postavljate pitanje da li su oni raskinuli ili nisu, da li su zajedno ili nisu. To uopšte više nemojte da pitate, jer znate zašto? Zašto su ta pitanja besmislena? Oni su zajedno i zauvek će ostati zajedno, samo zbog, ne zbog toga, samo ostaći zajedno jer žele da ostanu zajedno, vole selo. Međutim, ono što je najvažnije, ko zaključa zajedno dva katanca ljubavi na mostu, na Seni u Parizu? Isto kao u Vrnjačkoj banji. Ko je zaključao? Izvinite, moje tajne nije dočekao. Što? Što nije dočekao? Te izađi se. Šta? Šta mi je dočekao? Te izađi u Vrnjačke banje. Ona je puta. Šta hoće da ga razkira? U tako važnoj priči. Sam prekinula. Ja ti istinu kažem. U tako se priča. Šta, onaj ko zaključio? Ko zaključio? Aj, mi je ostao. Osta u Vrnjačkoj banji za ovek, ha? Idu. Ostam. Ostala im ljubav tamo. Ostala im ljubav u banji za ovek. A oni? On tiže. Znate šta, ovo što Maja priča, to su neke babiške priče, nemojte da to dodajete. Ne, to je istina. Zaključajte pa probajte. Šta je da nije? Neka zaključe pa da probaju. Maja, mi idemo po misiji ovde. Mi idemo u Pariz zato što smo dobili zadatak. Ja, kako da ne? Šta je da idete? Ja idem zato što sam dobila zadatak. Možda ti to ne znaš. Šta ćeš, s kimi ćeš ti da zaključam? Sa telefonom? Sa telefonom, Majko. Ja neću da zaključam, Maja. Ja idem da pronađem ta dva ključa što su Gastus i Zorica zaključali. Pa samo da ih snimim za gledalce, da vide kako su oni učvrstili svoju ljubav. Ne, nisu, oni su zajedno. Molim te, smiri se to u Vrnjačkoj banji ili nešto drugo. U Vrnjačkoj banji ko zaključa, daj. U Vrnjačkoj banji ko zaključa, da je druga. Ali ovo, molim vas, ko zaključa u Parizu na Seni, taj... Da ja da zaključam. Da zaključaš? I da se udeš konačno, da imaš decu, da sve da zaključaš. Evo, pa sam bila jako smiješna. Joj, Bože. Pogledajte kako me prihinulo u najvećem trenutku kad sam objašnjavala. To je toliko važno, prijatelji. To što vam ono da vam to zaveče, to je toliko važno. Da ja mislim da vi bez te informacije
formate, ne biste mogli da žive. Pa kako nije važno? Zašto zjave, kako se zove? Zvezda. Toliko je to bitna vest. Srbi. Pa jeste, to je potresla se cijela nacija, pa, samo da vam kažem. Nacija, ali ne zezmo se stvari. Pa potresli bolje da idemo stvarno svi u Vrnjačku banju. Sve čekaj da završimo ovim ćemo. Izvini. Da vam kažem, cijela nacija se potresla sada oko ovog raskida. Njihov koji nije bio raskid, ja sam znala da nije bio raskid. Međutim, hiljade vas me pitalo da li su raskinuli, se čula sam njima ovo, ono, tamo pisale novine, portale i ostale stvari. Naravno da nisu, međutim, nisu zbog ovoga što ja sad idem da snimim. Zato su oni mene zadužili, Gastus i Zorica, su oni mene zadužili da ja idem da snimim ta dva katanca, da ljudi vide što znači kada su dva katanca ljubavi zaključene na seni, to znači da oni će da ostanu zauvek zajedno i da više ne postavljate nikakve pitanja i da ne dovodite ljubav u njihovu obitelj. Eto, to sam htjela da vam kažem, a sa Vrnjačkom banjom je nešto drugo, to me Maja prekinula. Morala sam da objasnim to je. Za Vrnjačku banju je nešto drugo, tamo možda i ostane u banji Maja. Ali za senu, verujte mi, to ko zaključa, to je za ovog zaključano. Da. Eto to, tako da sam htjela da vam kažem, imaćemo video gdje ćemo mi ići. Tu se neka žena sapuće oko nekih kablova, pošto smo mi u vozu, a ja vam pričam to iz voza, ovo je Eurostar. Ispod Lamanša idemo za Pariz, pa vam pričam zbog toga zašto mi idemo u Pariz. Jer ja idem po misiji, po zadatku. Mislim, pošto sam ja poznata youtuberka i vlogerka, idem, snimam što treba da vam kažem. Ja hoću da vam kažem da vi to znate, da ne postavljate više pitanja da li su oni zajedno ili oni nisu. Kada vidite ta dva velika katanca zaključena na seni na mostu, znači da snimit ću za vas. Eto tako. Tako da, to što sam vam ispričala, nikom nemojte da pričate. Neka ostane među nama.